Unija prosvetnih radnika Kragujevca, koju čine sva četiri reprezentativna sindikata, proglasila je štrajk u svim školama u Šumadiji. Od sutra bi, prema najavi predsjednika ove unije Milana Jevtića, časovi trebalo da traju po 30 minuta. Što se tiče skraćenja časova, znate i sami da to je manje više u zavisnosti od samih direktora škola. Mi smo proglasili štrajk u svim školama. Znači, u svim školama nastavnici bi trebali da drže časove 30 minuta. Međutim, sada je pitanje samih direktora škola. Neki direktori, koliko sam ja saznao, u nekim školama, će biti neodgovorni pa će držati, zvoniti na 45 minuta. Tako da će tih 15 minuta, po mome mišljenju, u bezbednost učenika biti veoma ugrožena. Oni očekuju da nastavnici za vreme štrajka čuvaju decu, što je po meni nedopustivo, što je opstrukcija štrajka, i u nekim školama, prema mojim saznanjima, direktori neće prilagoditi uslove rada u školi uslovima štrajka. Obustava rada će trajati do daljnjeg. Štrajk će trajati do procene štrajkačkog odbora. Znači, štrajkački odbor, sastavljen od sva četiri sindikata, je proglasio štrajk i taj štrajk će trajati do trenutka dok oni procene da su razlozi za postoje razlozi za prekidanje štrajka ili za obustavljanje ovakvog vida protesta. Zahtevi zaposlenih u prosveti su izuzeće od smanjenja zarada u javnom sektoru, donošenje zakona o platnim razredima za ceo javni sektor, kao i hitno otpočinjanje pregovora o posebnom kolektivnom ugovoru.